Dobro, hvala, pa i ja se slažem, ja sam to rekao, da vam posle nema nikakvih protivljenja da ispoštujemo odluku i preporuku vlade kada se isplati novčana pomoć i prosvetnim radnicima i ljudima koji radi u predškolskom obrazovanju, s tim što je predškolsko obrazovanje tako da celokupne plate i kompletno finansiranje iz lokalne samouprave. I malo je čudno da onda drugi radnike koji takođe primaju platu iz lokalne samouprave iz budžeta stavljamo u položaj drugog reda koji ima isto platu smanjena, a neće imati pravo da primi nikakvu pomoć. Ali nije sad na nama da to možemo da promenimo, možemo samo da prokomentarišemo. No, tu piše koliko može, možete da nema. Molim? Mislim da tu piše može ili... Da, piše može, ali bi sad sa naše strane zaista ako se zagovaramo o povećanje standarda, onda bi bilo i bez veze da kažemo ne može. Mene najviše ranije nervirala kultura, koja preko nadležnog ministra dogovori da imaju povećanje zarada, a ceo ostali sektor organ uprave, javna preduzeća i ostale ostanu bez povećanja. Ali dobro, kažem šta je to. Dobro, otvaram raspravu, ovo se neko javio za reč. Šta je mi trebalo u stvari donesemo? Da se kao... Da, možemo da izgledamo. Da slažemo da bi vi mogli da predvidite u rebalansu koji ćemo usvojiti u decembru, da onda i isplatimo. Mislim što ja mislim da kad smo usvajali njihov plan i program i kad posle gledamo izveštaj o radu, uvek ima i tu, koliko ja znam, prostora. Uvek su im troškovi malo u planu veći nego što stvarno na kraju bude, pa možda ne znam baš kako im je financiranje, ali nije mnogo, jer oni pomisli da može i... Ja, moraš da im prebaciš na masu zarada, možeš troškovi. Ne, mislim, to može da bude posebna stavka, s obzirom da je... Rebalans, nego šta je, ne znam, izmena budžeta Republike, znači ide preko nagrade i bonus. Izuzetno ove godine mogu to da... Za novinara ima. Novinara iz Trezora će biti isplaćena 7000 zarada tečaja. Pa to je to što pričaš, ali može iz troškova nego na opština da prebacu vam metre za ovu pitanju. Za Republika, da. Ja sam jutros nešto... Ja duboko verujem da neće biti. Ne, oni nas odradili ovamo ranije. Mi smo sad znala da će to biti na dnevnu red, pa sam mogla i da pitamo se nešto bilo guži, onda sam samo čula kad je ovako. Preko tog gradonačnog zaječara, da ćemo po 10.000. Ali im da to plate kasno 6 meseci, to nigde nije rekao. Pa ne biš meo da ide iznad ovoga. Saša Mirković je predsednik skupštine, svi ga mešaju sa gradonačelnikom. To sam isto. U prošlom rebalansu. On kaže da se. Dobro, jesi još neka je da reći? Znači, stavlja na glasanje... Ja ne znam što te baci, da mi da finiš i evo da. Šta stavlja na glasanje? Saglasnost da se u rebalans budžeta ugradi isplata. Dobro, saglasnost ko je za? Konstatujem da je prva tačka usvojena, idemo na sledeću. A što se tiče cena, prosečnih cena, to je znači zakonska obaveza i koristi se prosek iz prometa od 1.1. do 30.9. tekuće godine za narednu godinu. Mi smo ove godine, znači javni beležnik i sud su dužni da svaki ugovor koji iz prometa bude overen kod njih, kopiju tog ugovora da nam dostavljaju. Na bazi toga mi pratimo po zonama, a znači da imamo 4 zone na našem području i tražimo, znači uzima se najmanje trostruki promet u zoni i utvrđuje se tako prosečna cena za obračun poreza za narednu godinu. U slučaju da nema tog trostrukog prometa,